Ne smemo da žalimo puno. To je fudbal. Nesrećno smo izgubili ovu poslednju utakmicu. Mislim, ja sam je ispratio, da apsolutno nismo zaslužili da izgubimo, ali moramo da gledamo ispred sebe. Već za dva dana igramo u Vranju. Što se tiče te utakmice, uopšte je poznato da kakav je Dinamo domaćin, da je domaćinska ekipa, da specifično igra na svom terenu. Mislim da su oni sigurno kvaliteti nego što to pokazuje sama tabela i sigurno da nas očekuje s jedne strane dosta zahtevna utakmica. S druge strane, nama moral nije pao, mi smo i dalje optimisti svi u klubu i što se tiče igrača, stručnog štaba i uprave. Sa najvećim mogućim optimizmom idemo tu utakmicu. Neće biti lako, ali sigurno imamo šansu da napravimo neki bolji rezultat, da li je to pobjeda ili nerešeno, vidjet ćemo. Dok god postoje teoretske šanse, nema predaje, mislim da je velik broj bodova u igri. Dobra stvar je što su i skoro sve ekipe takođe u igri, svako gleda neku svoju šansu, tako da to nama ide u prilog. Mislim da nam je potrebno, to sam nekoliko puta već pomenuo, da napravimo onako dva dobra rezultata i mislim da bi onda priča bila totalno drugačija iz našeg ugla. To su samo dve ili tri utakmice, a 13 ima do kraja, tako da moramo budemo optimisti, moramo verujemo u svoj kvalitet i s takvim ambicijama da uđemo u svaku utakmicu. Kažnjenih nemamo, svima je bravo nastupa. Dobra stvar je da je kapitan naš Filip Tolić juče počeo sa treninzima, na njega ćemo najvjerojatnije računati. Što se tiče Marka Đorđevskog, oporavak i dalje traje, najvjerojatnije ga nemamo za utakmicu u Vranju. Ima problem sa prednjom ložom butnog mišića, tako da on je da kažemo, na oporavku i dobra stvar je što je Strahinja Petrović počeo da radi, do duše van ekipe, ali dosta je to pozitivno što je konačno sa nama i za, dajte da sada ne budem da, kad možemo da računamo njega, da ne preciziram, ali za nekih 15 do 20 dana.